A čim se baviš? Ako misliš čime se bavi? Pa to, šta radiš, od čeg živiš? Ako nisam predirektan? Kriminal. Kriminalom se bavi. Šta si? A vidi, Rane, ja sam ti protiv kriminala i kriminalaca, ali totalno. Čuj. Ajde, blago tebi. E, ozbiljno ti govorim. A što to tako prije? Zato valjda što je bolje da su ljudi dobri. E, vidi ovako, šef. Moji roditelji su 30 godina bili profesor, znaš. Otac mi je bio profesor matematike. Mama mi je bila profesor marksizma, dobra, sad toga nema, jel? I za tih 30 godina što su radili, prijatelji i učili, djecu nemaju ništa. Imaju reum. Znam, brate. Čekaj sam da te završim, molim te. A dobri su ljudi. Baš dobri ljudi. Nemaju ništa. Da ih ja ne hranim, umrli bi od glada. Izvijem što to ja sad trebam. Da budem pošten, jel? Da se zaposlim i da radim za 300 maraka. Ma nema teorije. Nema teorije, čovječe.